Ovo je naš pesto. Niko joj nije objasnio da mora staviti u blender, nije to pesto. Nekima će biti smiješno, ali ja sam sigurna da će ovo biti vrhunsko jelo. Znači ubac. Dobar dan, ja sam Fabrizio Vežnaver, vaš današnji kuhar i danas ćemo skuhati istarsku maneštru. Pa prijavila sam se na nagovor prijateljice, uvijek sam željna nekakvih novih iskustva, a s obzirom da mi je dečko rekao da bi volio više malo jesti na žlicu, odlučila sam se okušati u ovom šovu da vidim hoću li ja znati pripremiti nešto na žlicu. Najkompliciranije jelo juha, zato što puno moraš iznad nje bdit da ti se napravi onako kako bi trebala. Pa evo da mi dolazi cijela ekipa na večeru, definitivno bi pripremila svoj specijalitet mazalice. A bit će nešto, samo da mi nešto ne izgori ili tako, ima puno vode pa ne bi trebalo ništa izgoriti. Ok, eto, vrijeme je za shopping namirnica. Po šefovom receptu piše da treba uzeti grah koji je prije namakan, da bude maneštra ukusnija. To dođe da se umekša grah i da nam se skuha u toku procesa stvaranja maneštra. Mrkvicu bi trebalo vezati na komadiće manje, puno manje. Ode sve. Ajoj, problemi sa lukom. Ja inače doma kada si skuhamo nešto, to je kad ja kuham, koristim isključivo luk u granulama. Da to bude malo saftno. Tako, baza svakog jela je luk koji daje gustoću i slatkoću i mrkva koja isto daje slatkoću. Sad malo dok ovo se pirija, malo gledam šta dalje. Nije to još omekšalo. Eto, se to omekša. Dosta su veliki komadi, možda sam to trebala još malo. Ovo će biti zanimljivo. Da, definitivno radim jelo koje nikad nisam radila, niti sam ga baš nešto pretjerano jela. To je jelo koje treba svoje strpljenje, znači kuha se par sati. Malo ćemo to poklopiti da se to malo, da se to malo krčka u vlastitom soku. Sada nam trebaju suha rebrica. Da sam mesar. 253, ali evo ja ću još malo to da bude barem da nešto napravim kako je kuhar napisao. I da je 300 nije problem. Da vidim šta mi se ovdje događa. Vruće.
Ma dobro, eto. Nikada nisam rebrica rezala ovako, uvijek samo na tanjuru. Ali volim rebrica, kao što se i vidi. A cijeli proces je malo se izgubila oko stvaranja recepta. Znači mrkve možda slobodno staviti mrkva mi baš nije u vodi s grahom, gdje sad stavljate rebarca. Tu su nam rebrica. Kažem, cijeli proces se malo izgubila. To će ovako očigledno edukativno. Ili ne znam kako izgleda nešto, gospođa. Znači sada nam ide panceta. Imamo 50 grama pancete u receptu napisano. Famozni pesto za maneštvo. Čekaj da upalim. 50. Točno. Baš ne jedem pesto, niti ga radim, tako da... Nije pesto, nego je pešto. Ovo je definitivno sve što ja nisam nikada napravila. Ovo najlakše je staviti se u blender češnjake, pancetu i peršinu, da se dobije odmah smjesa. A ne znam koliko treba grahu, to mi je evo sada malo upitno, s obzirom da mi šef nije napisao koliko mi treba se grah. Pa ćemo to onako odokativno. Vjerojatno ovo koliko ću ga ja kuhati neće biti dovoljno. Ali vidjet ćemo. Maja misli da nikad nije jela maneštvo. Da naučim. Meni je žao, ali to cijeli proces je profulela. Jedna vezica. Šta je vezica? Jel ovo može biti vezica? Moj šefe, nisi dobre naputke dao. Uvijek ja kriv. Sad ovo bi trebalo još malo manje nascjeckat. To će biti posvuda ček. Ovo je naš pesto. Niko joj nije objasnio da mora staviti u blender. Nije to pesto. Možda ga ne vidite dobro, ali tu je... Ne. Skriva se. Nekima će biti smiješno, ali ja sam sigurna da će ovo biti vrhunsko jelo. Znači ubaz. Mislim sam rekao na početku da stvarno postoji puno verzija maneštre, ali boga mi ova je definitivno neka nova varijanta. Da bi maneštra bila gušća, sad ide krumpir. Polovicu možemo zgnječiti pa će biti kremastija. Još i to moram sad. A mislila sam da je to višak. Nek se osramoti pa misli da ide krumpir u maneštra. Mislite, savjet je trebao biti prije 20 minuta? Ne znam šta će s krumpirom. Treba ga staviti kuhati sa grahom na početku. Zašto nešto stavlja u tavu, nešto stavlja kuhati s grahom? To mi nije jasno. Zašto nije stavljala rebarca s grahom da se skuhaju nego u padeli? Sve sam zeznula. Sada ću se prvo pomoliti da neće me ovo ozlijediti. I naša maneštra se kuha u svom vlastitom soku. Pa evo, ja sam jako zapravo zadovoljna sa svojim kulinarskim umjećem. Moja maneštra iz tave. Ovo je definitivno najlošija verzija maneštre koju sam ikad vidio. Malo sam se pogubila u svim tim namirnicama, ali sve u svemu okusom nije baš tako loše možda kao što izgleda, tako da sam zapravo i zadovoljna. Ne znam, kako sam rekao prije, totalno je sfulala sve, cijeli proces. Od početka pa do kraja. Ja bih stavio na popravni. Oho, dobro, evo ga i diplomirala sam.
Ovoliko košta blamaža.